Tudo quadris. Jaj, tjede mi zvali Sveti Savo, ne bi te zvalo Ležaja, jedem ti se. Snimaš se, ne pa šta pričaš. Ja baš hoću da se. Uči mi piva i kantija. Uzelja! Uzelja vam! Kad se otelio, bio zelen i dao mi ima zvijeka, a od starosti je pocrnio. Ajmo zelja! Ili od tereta. Od tereta Good, good. Good, good.
Kako je on? Uisku. Idva. Godiva. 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 Ja, teška bolesta. Ne volim pjevat. Uisku. Pa ja želim. Ja si on više. Uisku. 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 Zelja! Hodi zelja, hodi zelja, van! Hodi van, zelja, nemoj tamo! Hodi se! Motri! Hodi se! Hodi se! Dar! Hodi se! Nemoj, nemoj, samo ja hoću, on ide ovako, pejanjem u govoru. Hošar, hošar! Hošar, hošar! Neće, neće. Hošar, hošar! Ušar! Nije to daći na konjica! Ušek! Tako, tako, tako! Ušek! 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 Zelja! Nemoj bruka! Nemoj Ambara Plakalovića bruka! Uži, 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 uži! Dobra! Dobra! Jel vo od viska on? Jes. Šta ću vo preperi? Daj nam tu varja tri. To je tvoj ruku tu. Evo krta buta od upeta. I ovo je bona, pa ovo tabar vojske i mora na rampa. Ide s gornje strane pa nam ovdje dobro, aj možeš ti. Evo odavljene psi. Plus, jes. Ma da ispane koji. Dobro je. Dobro, dobro. Dosta malo. Dobro je to, bolan. Evo mi je sra. Daj, opet vod vam, mi. Hvala, ljus, vode, ništa. Mora još vode iz kuda. No nije čuno. Jovane. Daj vodu. Vodu donesi. En kantovalji. Pa idu. E sad ga osoli domaći. Još ja u jednom dopljenim. Ima. Da bude. Bravo. Zako koji gotovo? Gdje su? Ha? Zako koji gotovo? Za jedno dva i po sat su. Tako je da. Eto, a neka. Meni bi čao bit kod kuće. Oh!
nema ni u Sarajevu, jeb. Kako u Sarajevu nema? Thank you.